Dobroveče, gledate Marke Razgovore, ja sam Senka Vlatković-Odević. Psovke, uvrede, naivice incidenta, optuživanja, prebacivanja, parecitacije, to je ukratko opis današnje sednice Skupštine Srbije. I nije da nismo očekivali. I baš tu je problem. Ne nadamo se normalnom razgovoru, dok svi deklarativno pozivaju na dijalog. I poslednji izbori, održani pre samo 3 meseca, raspisani su zbog smirivanja tenzije u društvu. Tenzije su sve veće. Reči su sve teže, a mi smo sve dalje od pravne i demokratske države. Čemu sve ovo što gledamo i imali nade da se na kraju ne skotrljamo u najgori scenarijo koji je takođe pominjan u Narodnoj skupštini protekla 2 dana? Gost Markera razgovora je Srđan Milivojević, poslanik Demokratske stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i gledocima vaše televizije. Vaša stranka nije učestvovala u radu parlamenta, odnosno ne učestvuje. Zašto? Demokratska stranka je na sednici glavnog odbora i na sednici predsjedništva donela odluku da neće učestvovati u konstitutivnoj sednici Republičke skupštine. Mi nismo učestvovali zbog izborne krađe koja se desila. Hteli smo da sačekamo izveštaj ODIR-a, da sačekamo izveštaj Evropske komisije, domaćih posmatrača, da sačekamo izveštaj CRTE i da onda zauzmemo stav da vidimo šta će ti ljudi kazati. S obzirom da je eksplicitno rečeno da su izbori pokradeni, mi smo doneli odluku da na konstitutivnoj sednici ne učestvujemo. S druge strane, ovu jučerašnju sednicu nije zakazao predsednik, odnosno vršilac dužnosti predsednika Narodne skupštine, profesor Stojan Radenović, već bivši predsednik Srpske napredne stranke. Od uvođenja višestranačja, od uvođenja višestranačja, od 1990. godine, nikada se nije desilo da parlament tako bude ponižen, da vršilac dužnosti predsednika Narodne skupštine čuje od bivšeg predsednika jedne političke stranke kada će biti zakazana sednica Skupštine, pa da taj bivši predsednik Srpske napredne stranke to uradi u 7 sati uveče, a onda vršilac dužnosti predsednika Narodne skupštine to uradi u 9 sati uveče, 2 sata posle njega. Da, to jeste. Predsednik Aleksandar Vučić je zaista prvo najavio da će se pomeriti ta sednica, ali gledali ste današnje zasedanje. Čemu smo to svedočili? Svedočili smo onome čemu svedočimo već 12 godina, dubokoj političkoj krizi, kada govorimo o vladajućoj stranci i krizi morala i elementarnog kućnog vaspitanja, jer vi imate jednu sednicu Narodne skupštine koja predstavlja od strane Srpske napredne stranke generator i pokretač mržnje u našem društvu. Taj govor mržnje koji je unet u politički život, to aktiviranje šešeljizma u Narodnoj skupštini rezultiralo je onim što imamo. S druge strane, imamo jedan bahat, primitivan odnos, da ne kažem prostački odnos prema vladajuće većine prema parlamentarnoj manjini. I na to sve još imate jednu izraženu mržnju prema političkim protivnicima, prema građanima Srbije koji su glasali za tu političku opciju, a samim tim i prema Republici Srbije koju oni treba predstavljaju. I to udruženo ne može da da ništa više od onoga. S druge strane, opozicija, svesna svoje uloge u društvu, da treba da artikuliše narodno nezadovoljstvo, da ga usmerava, da ga ne generiše, nego da ga kanališe, da ono ne preraste u nekontrolisani bes i njegov krajnji stadijum gnev i da ne dozvoli da se to nezadovoljstvo koje se eskalira i koje preti da eksplodira, prenese na ulicu kao nekontrolisano nezadovoljstvo, ima veoma težak zadatak. Teško je prigušiti narodno nezadovoljstvo kad vidi izbornu krađu i kad vidi ljude koji su na osnovu izborne krađe, gde svi u ovoj zemlji znamo da je bilo izbore krađe. I svi koji sede u onoj sali preko puta opozicije znaju da su pokrali izbore i ponašaju se kao da su pobedili na izborima. Pa dobro, a čekajte da se vratimo na današnju sednicu. Znači, baš ovo o čemu govorite, kanalisanje. Dakle, opozicija je izašla iz klupa, krenula ka predsjedavajućem. Jasno vam je da je to u medijima koji su naklonjeni vladajućoj većini protumačeno kao atak na predsjedavajućeg. U krajnjoj liniji to se moglo čuti i u samoj sali. Opozicija tvrdi nije dobila reč. Mediji, s druge strane, puštaju samo taj deo snimka kada neko strčava ka mestu predsedavajućeg. Moje pitanje je, može ta opozicija da učini nešto da predupredi ovakve situacije, da prosto ne dođe do eskalacije? Ne, nemoguće je preduprediti ovakvu situaciju. Ako vi imate predsednika, vršioca dužnosti predsednika Narodne skupštine, koji ima poslovnik o radu, koji ima ustav, da je sve što treba da radi na sednici skupštine proizilazi iz ustavnih i poslovničkih ovlašćenja,
I onda se on bahato ponaša tako da kažemo, čekaj, ovo za mene ne važi. Onda daje reč vladajućoj većini po poslovniku gde oni uopšte ne koriste poslovnik i ne reklamiraju povredu poslovnika, nego koriste reklamiranje poslovnika da vređaju opoziciju, ne čak ni za repliku, nego da vređaju opoziciju. I kada neko iz opozicije zatraži reč, i ako se vladajuća većina, a pogotovo vršilac dužnosti predsjednika, gospodin Radenović, ponašaju na način na koji se ponašaju, onda jedini način je da se zapitate ili gospodin Radenović ne želi da čuje ovu, kako on sedi, levu stranu gde sedi opozicija, ima problem sa sluhom na levom uvu, ili ima problem opažaja, jer nemoguće je da ne čuje i da ne vidi podignute poslovnike. Jel onda jedino što može da se uradi da se krene ka njemu, odnosno da se praktično sve je izgledalo kao na ivici incident. Naravno, zato što to Srpska napredna stranka želi tako da prikaže u svojim partijskim medijima. Mi nemamo slobodne medije. Vi imate medije, lepo ste primetili, koji seku onaj deo koji njima odgovara. Kada bi pustili ceo snimak iz Narodne skupštine, jasno bi se videlo da gospodin Radenović ne želi opoziciji da da reč po povredi poslovnika na šta je obavezan. I onda on kaže, ja ulazim sa svojom karijerom, ja ulazim kao profesor, renomirani profesor matematike. I ja znam mnogo ljudi iz Srpske napredne stranke koji kažu, mi unosimo u Srpsku naprednu stranku svoje zavidne karijere. Ja znam kod mene u Dučalovićima gde mi deda rođen, kad uberete jabuku, pa najzdraviju, najlepšu jabuku, stavite u gajbicu sa trulim jabukama, pa neće ta jabuka da izleče ove trule jabuke. I ona će da satrune sa njima. Pa dobro, ne možemo da kažemo da neko nema karijeru ako je imao karijeru. Ne. Nekako. Ako neko ima karijeru u matematici, to ne znači da kad uđe u Srpsku naprednu stranku da će ostati posvećen svojoj profesiji i svojoj karijeri. Naprotiv, vidite kako se ponaša gospodin Radenović. Kao čovek kome je nebitno šta će mu njegovi potomci reći, šta ti bre čoveče trebalo posle tako blistave karijere da predsedavaš na ovakav način skupštinom, da kršiš zakon i ustav. To je prosto neshvatljivo. Juče je Milenko Jovanov pominjao građanski rat. Šta god da je bio povod za tako strašnu izjavu, mnogo više plaši ako znamo koliko je, imamo iskustvo, koliko je sukob lako izazvati. Ipak za sukob je nekako potrebno dvoje. Da li u društvu u ovom trenutku postoji dovoljna snaga da se odupre tome da se sa verbalni sukobi prerastu u fizički sukob? Nisam siguran da je za sukob potrebno dvoje. Za sukob je dovoljan jedan primitivac koji nema moralnu kočnicu i koji nema problem da li će nasrnuti na vas, na vaše kolege novinare, na narodne poslanike ili na obične građane. I onda, tek kada taj primitivac nasrne bez moralne kočnice, onda to društvo mora da pokaže kapacitet da li je spremno da se njemu suprotstavi nekim demokratskim civilizovanim metodama, da proceni da li uopšte ima efekta da se suprotstavljate tom čoveku na takav način ili morate da reagujete tako što ćete morati da pokažete. Ali nasilje praktično, bar nam to iskustvo govori, nikada nema baš previše efekta. Pa evo da vam to prevedem na prosti jezik. Oliver Ivanović je izašao na televiziju i kazao, ja znam šta mi oni spremaju, ali to nije popravilo namere njegovih ubica. Naprotiv, oni su na državne televizije doneli spot koji pozivaju na njegovo ubistvo. I on je ubijen. On je mogao da kaže, nemojte da me ubijete. Dobro, nije pozivao njegovo ubistvo, ali jeste spot koji je rušio njegovo. Kako inspirisao njegovo ubice? Verujte, ona krvava mrlja i snajper i krvava mrlja koja se razlija preko njegovog lika nije ništa drugo nego pozivno ubistvo. Kao što je pozivno ubistvo, kad ta ću susvetiti Slavku Ćuruvi za laži koje objavljaju meni, koje je kazao bivši ministar informisanja. To su teške reči. I te teške reči ne možete vi da parirate, jao pa nemojte, jao šta ste kazali, pa nemojte, molim vas to da radite. Pa dobro, ne možete, ali da li morate da se služite istim sredstvima? Ne moramo da služimo, mi se ne služimo istim sredstvima. Mi nismo na njihovu prostotu odgovorili našom prostotom. I nismo mi, kad im pokažemo Olivera Ivanovića i Slavka Ćuruviju i Vladimira Cvijana i Staniku Gligorijević, iza nas takvih nema dela. I onda kad neko kaže isto su svi u politici, pa nismo. Meni je savest čista, meni su ruke čiste. Ja kad vidim upaljene sveće za Olivera Ivanovića, znam da to nije zbog mene i moje politike. Te sveće gore zbog nekog drugog. I govore u spomen i slavu nekog drugog čoveka. Velika je razlika. Kada me pitate da li opozicija može da artikuliše sopstvenu
da kažem, ne mogu kažem frustraciju, ali sopstveno nezadovoljstvo. Naravno da može. Jer niko iz opozicije danas nije nasrnuo. Oni juče kažu, mrtvi ladni, ljudi koji su 1999. godine proterali srpsku vojsku i policiju sa Kosova i Metohije i omogućili martovski program 2004. Dobro, prethodno je bilo bombardovanje. Kažu, niste, kaže, ustali za minut ćutanja. Pošto kakva sramotna laž. Svi poslanici su ustali, ali poslanici vladajuće većine nisu ustali kada smo davali poštu Oliveru Ivanoviću. Pa videli ste u Kruševcu, utisak nedelje kod gospođe Olje Bećković. 100 godina sramote. Neće da ustane predsednik opštine i direktor Trajala kada se daje pomen poginulom radniku Trajala. Ono što je moje pitanje, gde je kraj? Odnosno, da li je ljudima koji su u ovom trenutku u politici jasno da zaista imate odgovornost da se prosto politički sukobi zadrže na političkim sukobi? Upravo opozicija i radi. Mi nikako ne dozvoljavamo da građani budu žrtve političkih sukoba. Mi prihvatamo udarce na nas. Svi ljudi koji tamo danas sede, i Marinika Tepić, i Miroslav Aleksić, i Dragan Đilas, i gospodin Zdravko Ponoš, svi su oni pristali da oni budu džak za udaranje, da se ne udara u građane Srbije. Ali vi imate vlast koja kaže, nećemo, znate onu parolu njihovu nema predaje. Šta mislite, na šta se odnosi nema predaje? Ljudi koji su predali sve na Kosovu što su mogli da daju. Pa mislim da se odnosi na Kosovu. Misli se na mirnu predaju vlasti. Oni ne žele da predaju vlast na mirni način. Dobro, ali u jednom trenutku sve mora da se vrati u institucije, jer samo tako će ovo biti država, a ne zemlja. Pa mora, ali ne može se Srpskom naprednom strankom. Ne možete vratiti u instituciju. A ko ima taj kredibilitet da u ovom trenutku umiri situaciju? Ne, Srpska napredna stranka svakako nema taj kredibilitet. A ko ima? Neko iz opozicije svakako to ima. Jer takve, ovakve političke krize u svetu su se rešavale tako što vlast mora jednog trenutka da odstupi. Inače će nestati država. Oni će sahraniti državu. Oni su razorili temelje nacionalne politike, moralne temelje, moralne postulate na kojima počinje jedno društvo. Za njih više nije ništa sveto. Ne postoji ništa što je sveto i uzvišeno. A je moguće da je ovo sve u stvari, da mi svedočimo predizbornoj kampanji, iako izbori nisu još raspisani? Ne. Daleko je ovo do predizborne kampanje. Ovo je model ponašanja Srpske napredne stranke, odnosno političko krilo organizovanog kriminala, kako je ovim da kažem. Jer mi imamo sada nekoliko, zaista na delu, znači nekoliko čudnih stvari koje ne postoje ni u jednom savremenom evropskom društvu. Vi imate pre svega političku stranku koja ima čvrste i nepobitne veze sa organizovanim kriminalom. A dobro, za to nema dokaza. Za to bi ipak neko morao dati čvrste dokaze. Kako nema dokaze? Pa Veljko Belivuk ustane pred sudom za organizovani kriminal i kaže, ja sam istaknuti član Srpske napredne stranke. Ali sad kada se brani, on sa te pozicije praktično može da govori. Izvinite, ja ne znam ni jednog čoveka. Ja sam mnogo suđenja pred specijalnim sudom za organizovani kriminal pratio. I nikada nisam vidio kriminalca koji se brani na način da sebi otežava poziciju. Pa ja sam videla, moram da priznam, da su optuživali sebe za švercovanje droge kako bi optužili. Čovek kaže, ja znam ko je ubio Olivera Ivanovića i nikoga ne sasluša. Ali nikoga ne sasluša. On kaže, ja sam za račun Aleksandra Vučića srušio Sava Malu. Nikoga ne sasluša. Ali opet vam kažem, to je nešto, to je ono što ja pitam. Da li se uopšte može vratiti sve ovo u institucije? Ako postoji ovoliki stepen nepoverenja. Evo, sada da pođemo od Ustava Republike Srbije koji sam ovde ponovo da vam citiram. Mi danas imamo u Skupštini Srbije Anu Brnabić, koja je narodni poslanik i koja je predsednik vlade u tehničkom mandatu. I imamo član... To je praktično u ostavci sad. Pa nema u ostavci. Član 126 Ustava Republike Srbije kaže nespojivost funkcija. Član vlade ne može biti narodni poslanik u Narodnoj skupštini, tačka. Nema tehnički, nema u ostavci, nema u neostavci. Ali kome, ajte sad da je sve najregularnije, kome bi mogla da podnese ostavku premijerka ili ministarka? Treba da podnese skupštine koje je izabrao. Tu se postavljaju, ne, nije skupštine koje je izabrao, ona podnosi Narodnoj skupštini. Ali tu se postavljaju dva pitanja. Ako je to ta moćna stranka mašina, koja se hvali da ima 700.000 članova. Pa da li je moguće da nemaju drugog čoveka za predsjednika Narodne skupštine, nego baš moraju predsjednicu vlade da stave? To govori o slabosti te stranke. I naravno govori o slabosti, jer predsjednik, bivši predsjednik te stranke, Aleksandar Vučić, postroji ih tamo u onoj hali u Šumicama i kaže im, vi ste bez mene niko i ništa.
I onda vidimo kako izgleda niko ništa. To su pitanja za, znači, unutar stranačko. Pa nisu unutar, to su ustavna pitanja. U ovoj zemlji mora ustavni sud. Taj deo jeste ustavno. Pazite, molim vas, član 102 ustava, treći stav, kaže: narodni poslanik ne može biti poslanik u Skupštini autonomne pokrajine, niti funkcioner u organima izvršne vlasti i pravosuđa. U Narodnoj skupštini ovoga trenutka sedi 10 ministara, državnih sekretara i direktora kancelarija. A to vas pitam, ali oni i ne mogu nikome u ovom trenutku kako da podnesu ostavku? Kako da podnesu? U pisanoj formi podnose. Ako ne znaju oni, pa ja ću da im podnesem ostavku za njih. Ja ću da napišem. Ja sam već Ani Brnabić dva puta u prošlom sazivu napisao ostavku. Na osnovu člana ustava broj taj i taj podnosim ostavku na mesto predsjednika vlade. Tačka. I ostaje vlada bez predsjednika vlade, ne ostaje premijer. U tehničkom mandatu. Ma ne ostaje, istog dana i prestaje mandat. Ali ajte da pređemo na to. Juče je šef delegacije Evropske unije, malo pre ste rekli, čekali ste mišljenja ODIR-a, međunarodnih organizacija, posmatrača, domaćih posmatrača. Juče je šef delegacije Evropske unije pozvao opoziciju da preuzme svoje uloge u parlamentu, koje su tradicionalno pripadale opoziciji, i da pomognu u približavanju Srbije Evropskoj uniji. Kako ste vi razumeli? Ja sam razumeo da još uvek ta vrata Evropske unije nisu zatvorena. Iako je poslanik jedne od političkih stranaka sa sedištem u Kraljice Ane na Banjici kazao da se sastao sa Aleksandrom Vučićem i da mu je Aleksandar Vučić lično kazao da su naše evropske integracije završene i da je to poglavlje što se tiče Vučića zatvoreno. Vidite da ipak ti ljudi iz Evrope vrednuju aktivnosti opozicije. Ja sam kao član Demokratske stranke. Da li oni su vas pozvali da se praktično aktivirate u parlamentu? Evo ovako izgleda aktivacija u parlamentu, danas ste vidjeli. Aktivacija u parlamentu izgleda tako da opozicija u srpskom parlamentu ne može da govori. To je ovoga trenutka moguće jedino u beloruskom parlamentu gde nema opozicije. Ali način da se iz ovoga izađe, šta je način da se iz ovoga izađe? Ali istovremeno se traži da se sprovedu preporuke ODIR-a, a preporuka je recimo da se birački spisak revidira uz učešće i opozicije i civilnog sektora. Kako ako nema dijaloga? Evo ja ću da vam prevedem. No, ovakva politička kriza nije postojala samo u Srbiji. Postojala je u Severnoj Makedoniji i u Republici Crnoj Gori. Tamo ste imali strašne stvari. Ovo što Aleksandar Vučić radi u Srbiji sa biračkim spiskom, to je sve već bilo pokazano u Makedoniji. Ovo je samo malo unapređena verzija. Jednog trenutka neko iz sveta je došao i kazao: izvinite, ovakvim ponašanjem vi ne ugrožavate samo vašu zemlju i ustavni poredak i pravni poredak vaše zemlje. Vi namećete nedemokratsku praksu koja može da se primjeni u nekim drugim zemljama. Neko će reći... Da, ako sad kažete da vlasti nije važan put ka Evropskoj uniji, onda ko je taj ko će doći da kaže... Možda i Makedoniji nije bio važan put ka Evropskoj uniji, ali postoji Savet Evrope, to nije telo Evropske unije. Postoje evropska tela koja nisu saveti, koja nisu tela Evropske unije. U jednog trenutka mogu da kažu: izvinite, ovako dalje u ovoj zemlji... Jel od njih očekujete da iniciraju dijalog? Ja pre svega mislim da našu krizu u Srbiji mogu da reše samo građani Srbije i domaći političari, a medijator mora da bude neko iz sveta, jer ovdje nema nikakvog poverenja u institucije koje vodi mafija. Kako vi da verujete mafiji? Nikako. Mafija neće da preda vlast pa da ide u zatvor. Jel Gurevski otišao u zatvor? Ne. On kad je vidio će izgubiti vlast, pobegao u Mađarsku, preko Srbije do duše, ali je pobegao u Mađarsku. Ovde je u Crnoj Gori došlo do neke mirne primopredaje vlasti, ali njih još uvijek trese duboka politička kriza. Ali su uspeli da uspostave izborni sistem na kome izbore dobijaju birači, a ne brojači glasova i čuvari biračkih spiska. Ako dobro razumem, vi u stvari tvrdite da su vam najveći partneri građani Srbije u ovom poslu. Mislite da zaista postoji dovoljna energija, odnosno može da se probudi ponovo energija kod građana Srbije koji, evo, već 3 meseca, pa pre toga 2 meseca slušaju o izborima, treba da slušaju do juna o izborima. Da li mislite da razumeju da je potrebna njihova reakcija? U čašu od pola litra, u kriglu od pola litra, ne može da stane 15 litra vode. A Aleksandar Vučić dosipa benzin svakoga dana i ta čaša se prepunila. Da, to bure baruta, oni skaču po bure tu baruta. I verujete da postoje dovoljna? Bili smo u maju da je postoje, bili smo u junu da postoji. Uopšte nije pitanje da li postoji dovoljna količina nezadovoljstva i dovoljni broj nezadovoljnih građana. Ali postoji manipulacija izbornim postupkom gde to nezadovoljstvo ne može da se iskaže na slobodan, fair i demokratski način. To je osnovni problem našeg društva. Imamo zarobljene medije,
imamo institucije koje ne reaguju, mi smo kao opozicija iscrpli sve institucionalne metode žaleći se na izbornu krađu. Ustavni sud se ne oglašava, tužilaštvo se ne oglašava, policija se ne oglašava, ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave se ne oglašava. Oglasili su se u nekim situacijama, su se oglasili objašnjavajući. Ne, ništa ne objašnjavajući, nego pravdajući ono što je iz aviona vidljivo da je protivzakonito. Jednog trenutka stvari će se u ovoj zemlji promeniti. Neko će te ljude pozivati na odgovornost zbog nečinjenja, ali to je na savesti, to je ali sada već gotovo svakodnevno opozicija izlazi sa podacima o seljenju birača. Vlast kaže nema dokaza. Ono što nas čeka su ti neki izbori u junu. Ako već sve to znate, da li postoji mogućnost da se to spreče? Kako vi možda sprečite malu krsnu? Kako možda sprečite? Vi nemate instrumente. Mi smo dali model kako može da se spreči slučaj male krsne. Mi smo dali modalitet kako može da se spreči da ljudi navodno žive u trafostanici, njih 164. A koliki mi račun za struju bio tamo u trafostanici? Hoćemo to da vidimo. Pa dajte ljudi da ozbiljimo situaciju. Nemamo mi tu šta da sprečimo. Mi smo to otkrili, dokazali. Mi smo dokazali da postoji onaj tamo sabirni centar tamo ili logistički centar u areni gde se ljudi dovoze. Oni kažu snimamo film. Pa koji film snimate? Pa nemojte da se zavitlavate, da se šegačite. Da, tužilaštvo kaže, izašla policija, nije pronađeno ništa što bi ukazivalo na krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Ako policija nije u stanju da otkrije krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti, jednog trenutka će narod, građani, morati da otkriju krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. I tu se vraćamo u stvari na početak. Koliko je opasno to da se preuzima uloga institucija, odnosno da građani na ulici preuzimaju ulogu institucije. Ako institucije ne rade, ako je tiranija model vlasti, otpor je jedini odgovor. Nema drugog odgovora. Vi ne možete da kažete, izvinite, pa ja ću sad evo da čekam da dođe tužilaštvo. Nema tužilaštva. Pa pogledajte sudske postupke na što liče. Na neki način se očekivalo da, odnosno opozicija je očekivala neku reakciju iz Evrope. Oni malo pre se to pomenuli. Sad ću vas stvarno vratiti na to. Znači, očekivali ste da se nekako reaguje. Međutim, kao da su te izjave diplomata prosto vrlo ublažene i sve blaže u odnosu na izveštaje koje smo čitali. Sad je moje pitanje, s obzirom da je danas bili su nastavljeni pregovori u Briselu, Kosovo je i sad bilo, jel, ta glavna druga rezervna tema u Skupštini Srbije. Da li se postoji mogućnost da upravo to, neki pomak u dijalogu sa Kosovom, u drugi plan stavi ono o čemu ste govorili? Prvo, nema pomaka u dijalogu s Kosovom. Aleksandru Vučiću se uspostavljaju ultimatumi koji on bespogovorno izvršava. Kada govorimo o Evropi... Ali ako je to tačno, ako to odgovara Evropi, odnosno onim partnerima na koje vi računate... Pa imate jedan problem tu. Kad se dođe do zida, više nema šta da isporuči. A Aleksandar Vučić je došao do zida. On više nema šta da isporuči. Sem, ostale su još dve stvari koje Aleksandar Vučić nije poklonio Aljbinu Kurtiju. On još uvek nije zdravstveni sistem na severu Kosova i Metohije, koji još uvek posluje kako tako u okviru ustavno-pravnog poretka Republike Srbije, nije podario Aljbinu Kurtiju. Sada kad lekari voljom Aleksandra Vučića više ne mogu da dobijaju platu u dinarima, oni će ljudi morati da pređu u neki drugi sistem. Biće primorani opet voljom Aleksandra Vučića. I s druge strane imate školski sistem i uz njega univerzitet u Kosovskoj Mitrovici. To su jedina tri atributa državnosti. Aleksandar Vučić sa delom sveta, ne Evrope, sa delom sveta, pre svega sa Sjedinjenim Američkim Državama, pregovara po principu. Moj poslednji uslov, pristajem na sve. Evo vam i Kosovo, daću vam i Republiku Srpsku. Ma može i Rio Tinto i Tinto Rio. Ma može i Jadar i Rađevina i Šumadija. I dobro, ako je to tačno. Može sve, ali me samo ne dirajte u moje samovlašće i svevlašće. Ako je to tačno... I je se to sad događa. Ako je to tačno, imate u nekim Sjedinjenim Američkim Državama neke izbore. Pa neki ljudi tamo kažu, izvinite, kako vi s ovim čovekom sarađujete? I onda ljudi mora da vode računa tamo, ti ljudi, o sopstvenim biračima. Nije sve jedno Donaldu Trumpu kao kandidatu za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, kada tamošnji mediji pišu da je neki diktator i šef mafije
Njegovom zetu poklonio zgradu generala. To nisu reči koje... Dobro, to stvarno nisu reči koje treba da koristite. Dakle, pozivam vas baš zbog onoga o čemu smo pričali na početku. A ja to koristim u parlamentu. Ja ne znam goru reči. Kad bih našao goru reči, ja bih je rado koristio. Ali dobro, nemoj to ovde koristiti, te gore reči. Neću, ako vam to smeta, znači to su kvalifikacije koje nisu političke. One su činjenične. Dobro, ajte da vidimo. Rekli ste da su važni uslovi, a ne datum izbora. Koje su to crvene linije koje nikako nećete preći? Birački spisak je jedna od crvenih linija. Ne mogu ljudi koji se dovoze, znači ne mogu da se dese u Srbiji izbori na polovini teritorije, a na drugoj polovini da se ne dešavaju i da se sa ljudi sa polovine teritorije gde se izbori ne dešavaju prebacaju tamo gde se dešavaju. Ali sad ste mi rekli da ne možete to da kontroliš. Da bi se to sprečilo, to može da se uradi na dva načina. CRTA je predložila vrlo jednostavan model. Ljudi koji nemaju prebivalište u poslednjih godinu dana na toj adresi ne mogu da glasaju. Mogu da glasaju tamo odakle dolaze, ali ne mogu da glasaju na novoj adresi. Time se obesmišljava seljenje birača sa jednog dela Srbije na drugi deo Srbije. Ali ovaj proces seljenja birača traje jako dugo, ne traje godinu dana. Znači, prva stvar je sređivanje biračkog spiska, druga je zabrana ljudima da glasaju mimo prebivališta duže od godinu dana. Treća stvar, nema slobodnih izbora bez slobodnih medija. Slobodni mediji moraju da imaju uvid u tok i rezultate izborne kampanje. Ako nemamo slobodne medije sa nacionalnom frekvencijom, nemamo ravnopravne uslove za izbore. I poslednje pitanje, ukoliko tih uslova ne bude bilo, šta znači to da nećete bojkotovati, ali nećete ni izaći na te izbore? To znači da će biti onda aktivnog bojkota. Aktivni bojkot, videli smo u drugim državama kako izgleda. Ljudi se bore da spreče održavanje nelegalnih izbora na razne načine. Domišljatost to budi jednu duboku krizu, produblje tu krizu, ona postaje još dublja, još veća, ali o tim odlukama i tim merama neću ja govoriti u ovakvoj emisiji. Sešćemo kao opozicija, kao koalicija Srbija protiv nasilja, zajedno dogovoriti, izaći pred građane i objasniti da smo mi uradili sve što su naše institucionalne mogućnosti da do toga ne dođe i, nažalost, s druge strane nismo naišli spremnost na odgovor. Hvala vam puno što ste bili gost Marker razgovora. Sednica Skupštine Srbije nastavlja se sutra. Čeka se izbor predsednice i potpredsednika parlamenta. Predsednik parlamenta raspisuje lokalne izbore, pa tako i one za grad Beograd, ali do najavljenog datuma ima još vremena. Šta nas čeka u ovoj najdužoj predizbornoj kampanji, ostaje nam da vidimo i nadamo se da ćemo što manje da strahujemo. Najvažnije vesti svakako čitajte na insider.net i samo nas gledajte. We'll be right back.